Srpska abeceda prirode na kreativan i inspirativan način pomaže učenicima drugog razreda da sa lakoćom savladaju latinicu. Možemo da kažemo da je podeljeno dve celine, iako to nije prava podela ove radne sveske, jer zato što dve celine sastoji se od obrade štampanih i pisanih slova, ali tu naravno da postoje tekstovi za čitanje, odnosno vežbavanje čitanja za onu decu koja su tek u procesu savladavanja latiničkog pisma ili one koje su već i tekako naučile latiničko pismo, pa im je potrebno samo tekstovi da bi utvrdili to pismo. Sve to prati ilustracije koje su prilagođene našoj zamisli da zapravo ta radna sveska bude podeljena po prirodnim staništima za štampana slova, za pisana slova da se dotaknemo oblasti iz kulture življenja, iz ekologije, iz zapravo svega onog što je vezano za svakodnevni život dece i što je njima veoma poznato, ali ipak treba im skrenuti pažnju na neki način šta i kako da urade, neprimetno i da usput uče latinična slova, da savladaju to pismo, a da dobiju neke nove informacije o biljnom i životinjskom svetu, konkretno što je njima veoma, veoma zanimljivo. Tipovi zadataka koji se javljaju u radnoj svesci su dopunjavanje, ukrštenice, rebusi, takođe se obrađuje i polazi od osnovnih pojmova jezika, bilo da se radi o vrstama reči, rečenica, s tim što se sa tim pojmovima deca ili upoznavaju ili ih utvrđuju na neprimetan način, jer je cilj da u stvari oni prošire, nauče i obogate srpski jezik, ali i znanja o ekologiji. Svako izdanje ove edicije ima preko 70 stikera kako bi zabavili mališane dok uče.